Meni treba ceo dan da naučim 10 strana. Ili meni treba ceo dan da naučim jednu jedinu lekciju. To ja često čujem od raznih osoba, studenata, učenika. I kada to izgovaraju kao da je to jako velik problem, kao prvo, i vrlo su deprimirani jer to je jako sporo iz njihove perspektive. I nekada u toj njihovoj priči se doda još jedna komponenta, još jedna muka na sve to, a to je na kraju kad hoću da obnovim ili da se preslišam, ja ništa ne znam. Ili mnogo toga ne znam. E sad, vidite ovako, ovde postoje zapravo dve situacije, dve kategorije, ali ja ću jednom da se bavim, ali čisto da ih razdvojimo. Znači, postoji opcija kada neka osoba zaista aktivno radi na gradivu. Aktivno radi na gradivu, znači postoji interakcija između nje i gradiva, postoje analitički misaoni procesi, postoji možda i neki silni kreativni procesi, a ja kreativno i analitičko ne bih baš mnogo ni razdvajala. To je jako lepo, su sinhronizovani ti procesi, naročito kad znaju da se koriste kako treba, tako u paru. I u svakom slučaju, kada osobe imaju jednostavno takva gradiva da su jako obimne same lekcije. Ja uvek ću pomenuti moju fiziologiju. Neke lekcije u njoj su imale po 14 podnaslova. Po ne znam koliko stranica jedna lekcija. I sad to stranica, a to onako sve, ona gusta slova upakovana ovako da ih lupom čitaš, mislim, i pritom to nije pričam ti priču, nego gomiletina informacija, što znači ti u jednoj, ti stvarno možeš komotno da se baviš jednom jedinom lekcijom ceo dan. I postoje osobe koje to rade, i koje možda je tu u toku tog jednog dana uz to svoje aktivno učenje, znači učenje je kvalitetno u ovoj situaciji, ali sporo im ide. Ta sporoća je prividna i ta sporoća je okej, jer ni ne može brže ako oni to rade kako treba. Najlakše je pročitati. Mislim, ja sam neki dan opet uzela Agatu Kristi, ja Agatu Kristi gutam, znači gutam, ja obožavam. Znači, jedino od svih romana ja samo nju mogu da čitam. Taj roman je, evo ne znam sad da li mi je, nije mi pri ruci, ne znam da li ima 160-200 strana. Ja sam to u toku cele, znači to popodne sela do uveče ga skoro pročitala i ujutru završila. Znači uopšte nije problem pročitati 200 strana. Pročitati. Ali raditi na 10 strana ekstremno nabijenih informacija, tu i te kako treba vremena, treba mentalnog kapaciteta, mentalne jasnoće, mentalnog mišića, kontrole sopstvene pažnje i sopstvenog fokusa. O tome ćemo raditi na radionici, uskoro se bliži, evo ima tamo na kalendaru je, čak ja sada kao vadim, evo ovde piše, evo ovo ovde piše, inače radionica je podvučeno, subota naredno. Znači, to su jako važne kompetencije, jako važne veštine koje treba da imamo da bismo mi to izneli. Ali, zato kažem, neke osobe koje to tako temeljno i savjesno rade, zapravo rade kako treba, proces je u redu, i baš zbog tog procesa ne pretrčavaju lekcije, nego zaista vide i osete sve te informacije i dobro ih istraže i onda to prirodno da ide sporo. Ali znanje ni ne može da se sipa u glavu. Naročito kažem, kad su takvi predmeti jako obimni, jako zahtevni, brdo novih informacija, kad mi još nismo potpuno u toj nekoj materiji. I onda je to okej. Okay. I to je jedna priča. I sad nećemo da zalazimo u tu priču. Nama treba ova druga priča, jer je mnogo bitnija, mnogo pogubnija. Ona je priča u kojoj su učenici zaista potpuno diskonektovani od tog prirodnog sticanja znanja, gde rade sve ono što je nasuprot mehanizmima pamćenja, mehanizmima učenja i nasuprot sopstvenoj biologiji, fiziologiji i prosto psihologiji, jel tako? A to je ova stvar, da oni uče zaista jednu lekciju, ili dve, nebitno, ceo dan, dok ih ne na... Oni, zapravo, kako da kažem, kažu treba mi jedan dan da naučim jednu lekciju. To znači da na prvom mestu, prva velika
greška, odnosno veliko razočaranje koje ćete sad čuti, misle, veruju da su oni na kraju tog jednog dana, radeći konstantno na toj jednoj lekciji, ali radeći u smislu da im je parametar da li su je naučili, u smislu da li umeju da je reprodukuju onako kako piše, da ispričaju sve što tu piše, tim redom na taj način iznesu sve činjenice, da ništa ne preskoče. Dakle, i njima je cilj da u jednom danu nauče jednu lekciju. To je nemoguće. Sorry, jako mi je žao ako ste mislili da je to moguće. Nemoguće je. Znači, to se jednostavno ne dešava. I to što vi na kraju dana znate da ponovite lekciju na kojoj ste ceo dan radili, koju ste 100 puta sami sebi ispričali i tako dalje, ponovili, obnovili sve moguće aktivnosti, ove koje god mogu da se nabroje u tom smislu i tom domenu, to nije naučeno. To je odraz vaše trenutne, radne i eventualno kratkoročne memorije, znači radne memorije najviše. Nešto od toga naravno jeste ušlo u dugotrajnu memoriju. Neke od informacija, mi kad prvi put vidimo neku lekciju ovako, instant se zalepe u dugoročnu memoriju, tu trajnu memoriju, i moći ćemo bilo kad u budućnosti da ih povučemo iz sećanja, odnosno da ih se setimo. I prosto postojati određeni mehanizmi pamćenja, jel tako, mehanizmi po kojima mozak praktično filtrira informacije, i kada se neka informacija jako lepo, savršeno, onako tačno upadne na neko mesto u našem čitavom mozaiku memorijskom, onako baš se super fituje u neki koncept ili kontekst, pritom nam je možda poznata ili skroz na kojih razloga, nije ni važno, lepljiva, lako lepljiva za našu memoriju, ovako se zapamti. I uvek se to dešava. Kad god učimo šta god da učimo, uvek jedna količina informacija ovako uđe u glavu. Ničim izazvamo. Ne treba nam naš napor, rad i aktivnost da se to desi. Uvek jedna količina i tako uđe u trajnu memoriju. Ali to su male količine informacija i često nisu baš strukturno najbolje nekad povezane. Naravno, kada pričamo o nekim pojedinačnim, izolovanim pojmovima i stručnim rečima, jednostavno ljudi koji, recimo, imaju istančan sluh, mislim, smisao za muziku i muzikalnost, oni jako dobro inače pamte strane reči, bilo kakve strane reči, pa i naučne reči, i to su neke strane reči, i često se dešava da zapamte mnoge naučne reči jako lako, a da ne znaju baš šta znače i koja im je upotreba i u kojem kontekstu pripadaju. No, to je druga priča. Ali, znači, nešto uđe u trajnu memoriju iz odmah. Nikakav problem. Neke druge stvari uđu, naravno, tim našim radom na gradivu. Međutim, ako mi celu lekciju pokušavamo da naučimo do kraja dana, odnosno da potvrdimo sebi da smo je naučili na način da je reprodukujemo celu od A do Š, mi ćemo verovatno do kraja dana to i uspeti. Ali to nije zaista naučeno. I zato često uz ovu izjavu ide ona druga, a ja kada pređem posle celo gradivo pa se vratim na početak da obnavljam, ja ništa ne znam. Zato što ako na kraju dana smo konačno ponovili kako treba celu lekciju, a to nije prava trajna memorija, nego je i dalje radna memorija. Znači, taj trenutni kapacitet memorijski koji služi prosto baš da bi mi mogli da baratamo sa određenom količinom informacija, sad i odmah ovde da ih povezujemo, prevezijamo i da pričamo o njima. Međutim, mozak neće nikad oceniti to sve kao izuzetno važno, dovoljno važno da instant zalepi u trajnu memoriju. Zašto? Zato što jednostavno ima svoje mehanizme po kojima to radi i zato što, kažem, tako instant lepljenje u trajnu memoriju uglavnom se desi ili spontano za neke stvari koje mi ne biramo ili uz neke jake emocije. Mi zato instant pamtimo životne događaje, ali niko nikad instant ne pamti gradivo koje je, eto tako, pročitao 100 puta i ispričao ga 100 puta, jel tako? Nešto od toga, da, tim ponavljanjem u toku dana nešto će ostvariti dodatne veze i lakše ćemo ga povlačiti iz sećanja, ali nikad ne sve. I onda dolazi ključni problem i saboter celog ovog načina učenja, a to je sutradan mi radimo skroz novu lekciju i isto ceo dan radimo na njoj u smislu da je obnavljamo, obnavljamo, obnavljamo. Obnavljamo dok sebi ne isperemo mozak i prividno je na kraju dana znamo. Onda ide treći dan i treća lekcija i sve iz početka. I šta se dešava?
Naš mozak nema kapacite za toliko informacija, on je genijalan, on je predivan, on nečitave stvari može da radi, ali to tolika količina informacija nije prirodno da se usvaja, jednostavno to ne ide tako, mora da ima ekstremnu težinu, ekstremno značenje, zato jakim, dobrim analitičkim alatima mnogo više zapamtimo čak u jednom čitanju nego u besomučnom ponavljanju rečenica onako sa pola fokusa i pola mozga, razumete? Tako da moramo da damo tom gradivu težinu, čvrstinu, neki integritet, da nekako ga upakujemo, integrišemo u smislene celine i onda mi masu, onako dobru masu toga zaista memorišemo. Međutim, svakako kad su predmet ispiti u pitanju, mi kako odmičemo dalje s novim lekcijama, a ne obnavljamo stare informacije, one se, pa to je prividno brisanje i sećanje. To je, možemo da zamislimo najbolje kao da slažemo nešto u neki ormar, znači imamo sad jedan veliki ormar, znači kao baza našeg sećanja, naše memorije, i mi smo sad tu lepo ovako otvorili, nagurali ili ormar ili onako neki magacin, bolje, magacin, šupa neka, nagurali smo tu informacije iz prve lekcije i sad kako je došla druga lekcija, mi smo sad tu nagurali ovako kutije iz druge lekcije i odmah su se one prve gurnule nazad. E, sad su došli iz treće, četvrte, pete lekcije, sad mi tu već guramo. I sad su nam one informacije iz prve lekcije tamo negde otišle u paučinu, u mraku, neki budžak. I sad mi kad hoćemo da dođemo do njih, ko će doći do njih, brate mili? Znači, kad otvoriš vrata, ništa ne vidiš. Vidiš samo ovo poslednje što si stavio, ništa drugo ne vidiš. Bukvalno tako. Znači, idealna jedna analogija. Ništa kompleksnije od toga. Dakle, mora da se razvije sistem učenja i obnavljanja. To ću posebno snimiti, obnavljanju. Toliko smo predivnih uvida imali u školi učenja, toliko su dobro skapirali. I tu sam ja vidjela koliko, nije džaba kad ja pričam, ali ja čak mogu da izgovorim jednu rečenicu direktnu. Obnavljanje se radi tako i tako, ali dok neko sam to ne isproba i ne doživi određene stvari, ne može u glavu potpuno da legne. I onda onako kad klikne nekom nešto, ja, to je tako fenomenalno. Zato uvek treba probati ono što se kaže i predloži. Znači, ako ne predložim čak ni konkretan neki alat ili postupak, probajte na osnovu onog što ste čuli da ga izmislite, kako da kažem, da probate koja se aktivnost uklapa u to što sam upravo čuo, daj da probam, jer to kada probate i kada se tu određene mentalne aktivnosti pokrenu, onda vi tek vidite, onda vam se tu u glavi klikne, spoji, prespoji, dobijete konačno taj uvid, kako to treba da izgleda i kako to može da izgleda zapravo. Ovako je to sve samo, da nije prazna priča, ali ostaje vam sve na nivou nekog racija, slušajući mene samo dobijate nove informacije, a ne radeći ništa povodom toga, ništa ni ne dobijate, preterano. U svakom slučaju, znači, kod ovog problema učenja, kada mi uporno hoćemo da nešto naučimo i tek onda idemo dalje, to jednostavno ne može tako jer nikad nećemo nešto naučiti pa ajde možemo dalje. Znači uvek moramo pomalo da se vraćamo nazad. Pomalo nazad. To je sad čitava jedna priča i filozofija o obnavljanju i tu nema nekog savršenog recepta. To je nešto što vi morate da osetite i neće vam uvek biti isti ritam i dinamika. Znači vama kao jednoj osobi individui. Znači neće uvek biti isti ritam i dinamika obnavljanja danas i za mjesec dana, jer ćete se drugačije osjećati, ili vama kao jednu individu i kada učite predmet A i kada učite predmet B. Znači, mnogo je parametara upleteno u tu priču, ali prosto bitno je negde krenuti, isprobavati, usvajati nove alate učenja i onda kada ih usvojite, onda vi možete tu da gradite, razrađujete svoj sistem i da se osjećate konačno komotno, lagodno i lagano u tom procesu učenja i da ništa ne bude problem. Gradivo može da bude teško, gradivo jeste teško, ono je naučno, to su naučne kompleksne stvari, ozbiljne stvari. Gradivo može da bude teško, ali proces rada na tom gradivu, rada s tim informacijama, usvajanje tih znanja, sticanje znanja, to ne može da bude teško, to ne sme da bude teško, to biološki nije predviđeno da bude teško. Tako da sve što treba je da
menjamo svoje postupke na način da nekako podržimo taj prirodni način sticanja znanja, da ne stavljamo uvek učenje u te krute strukture, da ne očekujemo da nešto naučimo. Sve čitava lekcija neka, znači to je gomiletina naučnih informacija, nešto što, čime su se ljudi bavili decenijama ili možda i vekovima, nešto izučavajući, sklapajući, pa vam je sve to natrpano u jedan ozbiljno nabijen naučni udžbenik i onda kao, a, mi smo to naučili. Stvarno neko veruje da čitavu jednu lekciju mi možemo da naučimo kao za vijek vjekova, za uvek, za jedan dan. Pa mi bismo svi bili doktori nauka, čoveče, pa mi bismo svi imali po 10 diploma, da to zaista tako, da ti zaista imaš trajno znanje. I u ostalom, ako imate takav sistem učenja, a onda na kraju opet dođete do toga, e, ja sam svaki dan naučila po jednu ili tri ili pet, nebitno, lekcija, i sad kad sam stigla do kraja, se ne sjećam ničeg. Pa zar vam to nije jasan znak da onda taj način učenja nije adekvatan, nije podržavajući? I da treba da se menja. Tako da, ali to nije ništa strašno što se zaista ne nauči jedna lekcija do kraja dana. Nauči se tu mnogo toga, naravno. Ali zato to treba da ide u pravcu rada s gradivom analize, da se grade strukture, da se grade konteksti sa prvom, drugom, trećom lekcijom, da se sve to polako spaja, integriše i slaže. Znači, ne možete ni prevelik fokus i pažnju dati toj jednoj lekciji, jer vama su potrebne i ta druga, i treća, i peta, i deseta, da vi dobijete konačno onu širu sliku u glavi, jer što je šira slika, smislenija, to mozak lakše pamti konkretne informacije. I to je taj paradoks koji se u ovom procesu dešava kad se on na takav način radi. Mi se uvatimo konkretnih informacija sad, danas, ovde, a nama su zapravo potrebne sve one priče koje tek slede i koje smo prošli, da bi se sve te konkretne informacije mnogo lakše zapravo umetnule svaka na svoje mesto i zalepile u trajno znanje. Da ne spominjem, naravno, u tom procesu da mi u svakom gradivu imamo neke grupe informacija koje jednostavno ne može se naučiti za jedan dan. Znači, neka podela, neko nabrajanje, velika količina novih reči. Zamislite da vi zaista možete da naučite za jedan dan ne znam koliko stručnih reči. Pa mi bismo onda svi pričali po 7 stranih jezika bez problema. Razumete, jednostavno nešto ne može, pa ne može. Nabrajanje, ne može. Onda nijedan pravnik ne bi imao problem na fakultetu da može svaki dan da se nauči jedno nabrajanje. Tipa, naučim ga danas i znam ga zauvek. Ne može. Strukturne formule, procesi, sinteze, ne može. Znači, neke grupe informacija posebno i naročito su izuzetno specifične i nikako ne mogu samo u jednom danu, u jednom susretu sa njima da se nauče. Dobrom analizom one mogu vrlo, vrlo dobro ili u većoj količini da ostanu u trajnoj memoriji, ali potrebno je uvek bar još jednom, dva put vratiti se na njih, ali kažem, to obnavljanje je posebna priča i dolazi u posebnom videu, pa se nadam da se čujemo i gledamo i tamo. Ćao se!